Tam je, da. očekujemo da će tako da bude, sad moramo da vidimo oko, ajde, ove značajne datume koji se održavaju po selima, mogu da se organizuju te manifestacije, slave seoske i tako dalje, ali sa nekim manjim brojem ljudi, to može da se kontroliše i da se organizuje. Ali verovatno će pojedine mesne zajednice tražiti i organizovanje turnira. E sad, kod turnira ne možete da kontrolišete broj ljudi koliko će da bude prisutno. U mesnoj zajednici Radin Do zna da bude i po 1.000 ljudi za jedno veče. Znači, to su vrlo ovako, dosta praćene aktivnosti po mesnim zajednicama gde je teško ograničiti broj ljudi. Vidjet ćemo, pratit ćemo situaciju i na osnovu stava Vlade Republike Srbije, kriznog štaba Republike Srbije i mi donositi odluke da li ćemo organizovati turnire po mesnim zajednicama.